Pa zašto? Što čupanje, grebanje? Pa zašto? Alo? I sad reka na stolu, za stolom gdje si reka, pošto ne pisano kao otišla. Tako si mi rekao. Anđela, ti kada ne znaš koga je Bojana odabrala, brate? Ja ću tebe, devojku, šutnuti. Jel tebi to jasno? Zbog ovog tvojeg ponašanja, šta ti nije jasno? Nije ti ništa loše rekla. Reka mi da ne biš sam. Joj, Anđela, brate. Rekla ti da neće ići na more s tobom, a rekla ti da ćeš kod nje ići u Novi Sad, jesi ti normalno? Šta ti nije jasno? Može da mi kaže lijepo, naravno kao je naravno Anđela, to bi bila priča pre 7 mjeseca, sad je drugačija priča, naravno da idem s tobom, ti si moja devojka. Može neko nešto lijepo da mi kaže. Može neko nešto lijepo da mi kaže. Pa ja razumijem. Moram nešto lijepo nekad. Barem nekad nešto lijepo da se nalazim poniženo svaki put. Ja te ponižavam, čime? Čime ti ponižavam? Dobro si rekla sada. Pa možeš bre, bolestice jedna bre. Sama ću gledam, šta je problem? Evo, sad ću sama gledam. Sad se inatiti se, brate, ko da si mental, Anđela, dođi sebi. Pa inatiti se sad. Jer normalno da meni 5 dana pričaš za Mariju nešto. 5 dana me postoja za Maju. A šta pričaš za Maju? Ne, zato što je tako... 5 dana za Maju mi ispira mozak! Šta, da se Bojana loži na Maju? Ljubo, da kad nosom pokomentariše nešto, Maja, da ona nju nosom hvali kad ona pokomentariše priča. Pa zna se da Bojana gotovi Maju od prvog dana. Kakve to veze ima Bojana i mene isto hvali kad treba? Pa ja sam ljubomorna. Pa ti si bolesna. Pa ja sam ljubomorna, ovo što sam meni mozga će paži veća ti sada. Pa non stop je tu, druža, ne pušta te. Hvali neku, ja treba mene. Znači ti si meka u pijavice odeš, tako i 27, 78 sati si sa mnom, šta pričaš ti meni bro? Ti imaš malo da me pohvališ nekada. A dobi, ja razumijem, pa ja se tako osjećam. Jel može nekad nešto dobro? Nekad nešto dobro. To razumijem. Nekad nešto dobro. Dobro nekada. Šta je dobro? Šta je dobro? Šta je dobro? Šta? A to je razumijem. Razumijem je Bojana, pohvali je nekad. Pa ni uraš mene, pa zato se svađamo. Nikad nije rekao lepo, si mi spremila hranu, hvala ti, nikad. Ja vam obukla pantalone. Obukla, moram ja da je pitam za pantalone. Ja je pitam za pantalone. Ja kažem joj, rekao kako si ima pantalona, već da kažem da mi kažem da ne pitam, da ne pitam da mi kažem da nisam ti pantalone. Pa nisam takva osoba. Pa ti je ti... Ona mi je upoznala takvu, što ona sad hoće da ja nju hvalim pantalone svaki dan. Trči po dvorište, slomit će nogu zbog Vesne. Kaže, me trčati, pačeš, ne znam, gde trči, ne sluša ništa. Ne zanima. Kaže da vam to ne varim nešto lepo, razumiješ da mi kaže. Nešto lepo, da nekad pokoj. Ona meni kaže, nabiješ ovu kiku, to tu kaže tvoj mrtvu mačku na glavu i to je njena pohvala. Mrtvu mačku nabiješ na glavu i kaže mi ovo što je tvoje štule. Pa to pohvali je nekad, ja razumijem. Može nekada ima, ja je fitan ko nekite. Osjeća se poniženo, ja razumijem. Ja sam jako kao je pantalone rekao, primetit će. Ja nju ponižavam, da ja ponižavam, pa se oće ponižavam. Da, Bojana, zbog toga što vi to nemate, je nastalo ono danas čega... Ja nisam je nikad u životu, nisam hvala njegu devojku. Pa brate, e, lepo ti je, lepo ti je, te budeš svesna sebe. Pa nemo, nije svesna sebe, nisam ni ja svesna sebe, brate. Pa šta, je to moj problem? Ali treba partner da te pohvali. Pa zajedno ga rešavajte, brate. Moj problem je što ima problem sa sobom. Pa treba zajedno da ga rešite. Pohvalila, pohvalila mi Stefan, pohvalila mi Jela, pohvalila kuće, pohvalila ona mene, pohvalila mene, moj k***o, ona kao moj partner mene pohvali. Da mi kaže, vidi sreću koju mi možete lepo to, a ne, ja je pitam, ja! Ja kažem, ja mogu sjetiti za stolom, ja je pitam, rekao sam ja je pantalon, ona meni kaže, a jesu kao, super su. I ništa, i to je to, i to je to! I to je to! Ja namestim Kosovo, ne vidi Kosovo, ja namestim, ona ni primećuje da sam ja otišla u... Ona je meni rekla jednom u diskoteci, ona je meni jednom rekla u diskoteci da ona ne zna šta se dešava s njim svojim repom. Ja mogu da si to rekla. Dok si ti igrala. Anđela, stvarno... Anđela, preteruješ sad. Vidi. A i ti, brate, pohvali. Pa pohvali mi nekad. Pohvali mi nešto, ne mogu ja nešto budi nešto mislim. Ne može, ne može. Pa nekad, brate. Ja je pitam. Ja ovo se smije sad, to zor me ne boli. Ja je pitam za pantalona, a meni kaže... Još mi kaže, znaš, mrtvu mačku opala sebe, tam je štula, ja ništa. Umesto mi pohvali, vidi srećko, baš se lepo obukla, ili lep ti je styling, da mi nešto mi kaže. Nešto mi kaže. Pa nije stalno ispravljaš, ko mene uroš, stalno ispravljaš. Ispravljaš. Nisi mi normalna, to stavljaš. Ti je normalna da me grebe i da ide da me kisteriš? Mene pitaš. To normalno. Mene pitaš. Pitam te. Pitam te. Nije, zato je nastalo ono što... Ušto tebe savjetuje, a ona ne radi te stvari koje tebe savjetuje, evo te pitam. Bojana, mi imamo problem, nije nam dobro. Ja, to moj problem. Pa jesa, čim si s njom, brate?